Ona isto radi ovde. Ama zamišlja da radi. I ona? Da vam. Neko zamišlja da je Napoleon, a ona zamišlja da radi ovde. I u buduće, molim, ili se ponašajte civilizovano, ili me zaobiđite. Sad mi te je malo dosta. Samo da napravim reda. Gospodin Golubović, izašao mi intervju, 2,5 stupca, ali su mi ga malo skratili, pa se vi zabavite. Odmah se vraćam. Slušajte vi, gospođice ili gospođo, ne znam šta ste. Gospođa. Ako još jedan put uđete na ova vrata, pozvaću vatrogasce. Pa onda najbolje da ta vrata zaključite. Proglasit ću uzbunu i vas ću odavde izneti u ludačkoj košulji. Nemojte samo da ih zaključate, nego stavite jednu šperploču i nabijte kućinu. Gde da nabijem kućinu? Mislila sam između 2 sloja. Ako hoćete da se koncentrišem na posao. Koncentrišite se na izlazna vrata. Da vas nisam više vidio ovdje kada se budem vratio. Ja uz ovakvu agresiju i buku ne mogu da radim. Pa vama je glas ko bubanj. Moj glas je bas-bariton! Što se kućine tiče, izvadite je iz vaših ušiju da čujete. Šta ću tek sad da vam kažem? Gde je Popara? Trenutno je izašao. Pa kome ja to govorim u telefonu? Stanite, dođite časku, molim vas. Ja? Dođite vi, da, trenutak samo, molim vas. Priđite vam, priđite, pogledajte, gospođo. Mene ovdje prisluškuju. Uverite se, ja odozgo telefoniram. Šta je ovo? Atentat na mene. Nemojte prema meni. Gospođo, ja odozgo telefoniram, uveren da me dole sluša razumno ljudsko biće, a mene ovdje skidaju na traku. Dajte mi vaše podatke. Zašto? Bićete mi svedok, gospođo, ili gospođice, ne znam šta ste, ime i prezime. Ma nemojte, molim vas, pa to sa mnom nema nikakve veze, ja... Mešaš i petljaš, gospođo Golubović, i šta tražiš za mojim stolom? Golubović, dakle, samo da zapišem. Zašto da zapisuje? Nemam pojma, ja sad, znate, moram da krenem. Ne, to ne dolazi u obzir. I vaše ime, molim vas. Tamo me čekaju, vidim sad imate puno posla. Ne, to je posao za 5 minuta, sedite, molim vas. Ime i prezime, molim vas, adrese i ostale podatke, ako biste bili... Šta je tebi, čoveče? Jesi ti neki islednik ovde? Islednik će tek da dođe, a isleđenje je neizbešno, pošto vidim da se moj telefon prisluškuje preko tvoje fioke. Slušaj, ti Šiviću, moja se fioka nalazi u mom stolu, moj stol u mojoj kancelariji, a ja u mojoj kancelariji mogu da snimam porno filmove, ako mi se čefne. Jeste li ga čuli, gospođo Golubović? Ne mešaj, gospođo Goluboviću, te stvari. Ako nešto imaš, izvoli da raščitimo. Molim. Golubović. Izvoli, Šiviću! Kako vam se sviđa moj intervju? Pa jako je. Skraćen je, ali je ovakav.